Vreme za scenu dana uživo. Nagrada Terpsihora je prestižno priznanje Udruženja profesionalnih baletskih igrača, koreografa i baletskih pedagoga Srbije, koje će za ovu godinu biti dodeljeno Ani Ignjatović-Zagorac, igračici i pedagoškinji savremene igre i članici Bitev Dance kompanije. O nagradi, ali i o predstojećem svetskom danu igre razgovarat ću sa koreografom Aleksandrom Ilićem i čovekom koji je upravo zadužen za ovu nagradu. Dobar dan i hvala vam što ste ovdje. Hvala vam na pozivu. Evo, možda da podelite sa našim gledalcima, s obzirom da se ova nagrada dodeljuje 11. put, odnosno 11. godina za redom, da malo otkrijete zašto nosi naziv Grčke muze. Pa evo, ja ću da dam jedan mali uvod. Vi ste već lepo najavili. Povodom Svetskog dana igre, koji se obeležava svake godine 29. aprila širom sveta, ustanovljena je nagrada i specijalna pohvala Terpsihora koja se dodeljuje na neki način i odaje priznanje našim najboljim umetnicima, prateći ih tokom jedne sezone, ali uzimajući u obzir i njihovo, dakle, celokupni umetnički opus. Nagrada nosi ime Grčke muze, boginje plesa i muzike, i na neki način mi smo želeli da stvorimo jedno univerzalno ime koje ovi ljudi odlikovani upravo ovom, evo sad već kako kažu, najvažnijom nagradom iz oblasti umetničke igre u Srbiji, da upravo nekako bude obeležena neutralno. Žiri ima sigurno težak zadatak, možda da čujemo ko je bio u sastavu ovogodišnjeg žirija, jer ipak neophodno je izabrati samo jednu osobu. Kao što sam rekla, ove godine to je Ana Ignjatović-Zagorac, pa ćemo pričati o njenom radu. Da vam kažem jednu stvar. Žiri je sastavljen iz od tri eminentna umetnika ili umetnice i dolaze iz različitih oblasti umetničke igre, iz klasičnog baleta, savremene igre i narodne igre. I zaista imaju pred sobom težak, odgovoran i ozbiljan posao, koliko je naravno važno biti odgovoran prema dodeljivanju nekih nagrada, pa i kada radite u nekim konkursima, tako upravo i u ovoj nagradi. Pred njima je uvek težak posao da prate tokom jedne sezone rad svih umetnika i na kraju, dakle, da nominuju nagradu odnosno laureata za nagradu Terpsihoru i, dakle, nekog ko dobije specijalnu pohvalu. Ove godine je u sastavu žirija delovala Olga Olćan-Miljević, solistkinja baleta Narodnog pozorišta, Anđelka Petrović, solistkinja ansambla Kolo, i mlada savremena igračica i pedagoškinja savremene igre Jovana Grujić. Verujem da umetnicima najviše znači ova nagrada upravo zato što je struka dodeljuje. Hajde da čujemo kako je obrazloženo to da Ana Ignjatović-Zagorac, odnosno da malo približite i gledaocima. Upravo možemo da vidimo i njenu fotografiju ovde kod nas u studiju. Ana Ignjatović-Zagorac je zaista ostavila jedan snažan pečat na savremenu igru u našoj zemlji i našem, naravno, gradu, i jedan je, dakle, od pokretača savremene plesne scene upravo kod nas. I ovo je, mi kažemo, jedan zaista skromno priznanje ili skromni doprinos ili prosto spuštanje svetla na njeno ime za sve što je ona uradila tokom karijere koja je duga preko 20 godina. Ono što je isto interesantno da je žiri ove godine odlučio da obe nagrade, i glavna nagrada Terpsihora i specijalna pohvala, upravo koja dolaze iz oblasti igre. To se sada nije desilo. Ja se nadam da će upravo, evo, govorimo sada o umetničkoj igri, savremenoj umetničkoj igri, da će to na neki način omogućiti bolji status mojim kolegama koji se upravo bave ovom formom umetničke igre, i ne samo na ovaj dan tokom Svetskog dana igre, nego da ćemo se potruditi da tim ljudima omogućimo i, dakle, neko normalno stalno zaposlenje, a i stalna primanja, ne samo da očekuju, dakle, novac koji će biti određen preko nekih strukovnih konkursa. Kada god dođe tema kultura u našoj emisiji, ja volim da najavim, sad prelazimo na lakše teme, međutim, na osnovu ovoga što ste upravo rekli, nije lako ni kada je reč o kulturi, uopšte kada je reč o položaju umetnika. Volao bih samo da pomenemo ko je dobio specijalnu pohvalu, pošto je to druga nagrada koja je upravo u vezi sa Svetskim danom igre. Nema tu neke velike razlike. Miona, kada govorimo, evo, zaista o ovim divnim umetnicama koje su danas ponela ova priznanja, inače, na početku ste rekli da će biti uručena, već su danas uručena u Muzeju Narodnog pozorišta u 13 času, zaista prisustvo velikog broja kolega i publike. Specijalnu pohvalu je dobila Miona Petrović, isto tako jedna umetnica koja dugi niz godina deluje na savremenoj plesnoj sceni, ne samo kao igračica, nego i kao koreografkinja,
a obzirom da se Miona na neki način stalno trudi da se edukuje i da nastavlja dalje svoj profesionalni rad, Miona je stipendista Instituta za umetničku igru na odseku koreografija, te vrlo brzo očekujemo dakle i njene koreografske uspehe. Ono što je isto tako važno navesti da ćemo Mionu imati prilike da vidimo ne samo na Svetski dan igre, nego i tokom druge edicije festivala Sola u Novom Sadu, kulturna stanica Barka. Miona Petrović će izvesti solo izraelskog koreografa Jorama Karmija. Vi ste sad već krenuli polako da pričamo o ono što nas očekuje 29. je li tako, aprila, to je Svetski dan igre. Kako se pripremamo i šta je to ono što će se dešavati u Beogradu kada je reč o toj manifestaciji? 29. Tako je. To je naš dan. To je dan svih poslanika umetničke igre. Mi smo jako radosni, obzirom da će samo u našoj prestonici biti 3 značajna događaja, ali u celom svetu poslanice umetnika koji su dakle spremni za ovaj dan pozdrave svojim kolegama. Ja volim uvijek da kažem da je prozor jako mali, mi se poznamo, pa ja već unapred čestitam kolegama i u zemlji i u regionu ovaj važan dan. U Beogradu 29. aprila na sceni Narodnog pozorišta u 19:30 biti izvedena 200. predstava baleta Ko to tamo peva, jedan zaista značajan jubilej samo za Narodno pozorište, nego i za sve nas koji smo bili upravo na neki način kreatori ove, evo da ta predstava koja opstaje. I na neki način je obišla ceo svet i predstavljala i Narodno pozorište i našu kulturu, koreografija Staša Zurovac, muzika Vojislav Voki Kostić, izvođenje dakle mojih kolega iz ansambla baleta Narodnog pozorišta na čelu sa Milanom Rusom i Sanjom Ninković. Će biti izvedena predstava Drveće pleše Dah teatra s početkom u 20 časova, a na sceni Madlenijanom opere i teatra biće izveden gala koncert Praznik igre u izvođenju Instituta za umetničku igru i kompanije Balet mladih. Ja uvijek volim da kažem, ukoliko neko ne želi 29. da ode u ili 3 pozorišta, može da prošeta do Cvetnog trga, gde je u prostoru Kulturnog centra Beograda izložena instalacija upravo po Svetskog dana igre mlade umetnice Alise Oravec. Čini mi se da ste se dobro pripremili. Evo, pošto ste vi čestitali vašim kolegama, ja ću vam čestitati Svetski dan igre i da naredne godine dočekate u mnogo boljim uslovima kada je reč o samom položaju umetnika i svim onima koji se bave plesom. Na nama je da se potrudimo. Hvala vam. Hvala najlepše. Ovim razgovorom završavamo Dan uživo. Vi ostanite i dalje uz N1. Doviđenja.